Pozdravljam vas iz nemačkog grada Minhena, ali neću puno pogrešiti ako kažem i srpskog grada Minhena, jer bukvalno na svakom ćošku se čuje srpski. Znači, ne prođeš 50 metara da ne čuješ naš jezik. To je zaista neverovatno. Čim otvorite sezonu lova na bija bitange, obećavam da dolazim prvim avionom. Lovit ćemo vas bija bitange, to vam sad ja obećavam. A dan je blizu kada počinje sezona lova na vas. Veliki pozdrav iz Minhena.